pitanje da postavimo, može? Može. Da li... Čekaj samo da... Da li ste glasali možda? Ja sam glasio. Zašto baš to? Pa... Pa to ti je glavno da ga ubodeš gde ti nije mesto. Ne, ne. E zato se skloni i idi u pičku materinu. Ne, ne. I to, to isto ponovi. Ne, ne, majku. Samo želim. E zato. Zato što svi očiju, a zašto se glasali? Za moj kurac sam glasao. Ajde, veće, zve. Zvete, imate problem. Ne, pokori ritom te. Oni je tu zvete glasa. Da. Bore me, brz me upiti. Služam se, kada se pitao? Jesi radikal? I gdje pitaju, gdje pitaju srce je tebe? Znači, za radikale, tako? Ne, ne, pa ja sam, ja u Turciju. Da. Ajde. Ne, sam se ja. Ko se raka da je? Ne, pelje u Turciju, ne znam. Ja sam građanin sam. Da vam kaže, ovdje nije u sebi skoro. Ja počeo u školu ljudi, da je ono odbora. Ne, samo brzo bilo. A šta mislite, da li će uskoro formirati vladu? Sad će da ne ukažem. Ovi su... A može li uskoro se ukažem? Ne, ne, čega. Pa može. Zako ne mislim. A ja bih pre toga vas pitao jedno pitanje. E, zato. A šta očekujete? Očekujemo dete, koje da li će da se porodi, ali neće da se porodi, to će da vidimo. Aba ti si krivo, lepo je to. Ti si krivo rodio. O redu, hvala vam puno. Jesam krivo rodio. On se krivo rodio. Jesam, ali spao sam tako. I majka nije mala bolovi. Ali ovi imaju ceo svet bolovi i svi se mešaju u našu politiku. Koji kurac? Nadam se da će biti bolje. Zašto se mešaju u politiku?